Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Ho ho, dobro mi došli u najlepši svet, najlepše čokolade, najlepših jajca, jo, pogledaj na sve strane su razbacana. Šta li ima u ovome danas? Baš me zanima. Su ovo neki točkovi? Šta li je to? No izgleda kao neki volan. Ma sad ću ja sliku da vidim, bre. Izgleda da neko dobro biciklo. Ovo biciklo može da ide po svakom terenu, pogledajte mu samo gume. Kako je dobar, ali ću da ga vozim svugde. Samo još ovaj delić. Delić se on stavlja. Ej, on mi ne treba prava, ti kažem, ali ajde, stavit ću ga negde. Uvijek me nervira kad se vozim, noga mi se zakači za to. Ma da bre, neću ni da ga stavim. Danas ste dobili prelepo biciklo. Šta li ćete sutra dobiti?